stvarno mislim da je to kompletno dokumentarni projekat. Ja stvarno, mislim, ljudi imaju toliko, pa vidite, i kad, mislim, ja sad malo vidite, malo vidiš. Ulazimo u kuću sa upaljenim kamerama, tačka. To što je tonac otišao nekoga da ozvuči pre nego što ću ja da pokucam na vrata je sve. I kada ljudi komentarišu, jao, sreli su se, ali on već, ili ona već ima bubicu. Pa mislim, ipak je ovo televizija. Ipak ne može tonac da dođe ispred kamere i da kači ovaj, bubicu dok se već snima, ali tako? Ali ja nemam smišljena pitanja unapred i to je jako dobro. Zato što onda puštamo životu da ispriča svoju priču, a mi tu slušamo i malo kopamo tu gde bi neko slago, gde bi neko nešto sakrio. Ali to je već onaj neki talenat pravnika. Bilo je neprijatnih situacija, kao ono išiš iz dvorišta kokoške jedne. To je stvarno bilo neprijatno. Nikad nisam se osetila niti ja, niti ekipa ugroženo ili uplašeno. Ali da je bilo to nekih neprijatnosti i tako, mislim kad vas neko isteruje iz dvorišta, a praktično ne tera vas. On tera svoju tu bivšu ženu, ali uz nju naravno i mene. Pa sad sve ste žene iste, ajde, mrš napolje iz dvorišta. To je stvar trenutka, to je njegova volja bila u tom momentu, mi smo već završili snimanje. Rekla sam ja i kad je devojka pričala o tome da je, iako to, na primjer, porodica u kojoj u tom trenutku bila i koja je sumnjala da li je dete od njihovog sina, apsolutno nisu znali da u kući imaju snajku koja je, znali su da je bila u domu kao dete, ali nisu, na primjer, znali da je silovana u tom domu. I da je vođen postupak protiv čoveka koji je to uradio. Mislim da su to moje prve suze pred kamerom koje nisam uspela da savladam. Bila je i žena koja plače zbog ljubavi pa sam se rasplakala i sa njom i zagrlila je. Bila je i žena koja je smatrala da su je slagali da je dete umrlo, a u stvari su joj ga ukrali. I da ona devojku koju kasnije, Boga mi 15 godina kasnije viđa, mislim da je to bilo u Nišu, ali nisam sigurna, strašno je liči na to njeno dete i ponašanje i ta emocija koju imaju i misle da su majka i ćerka. Ja na to ne mogu da ne odreagujem, prosto bih bila nečovek, koliko god. To vam je kao zdravstveni radnici koji ostaju pribrani do kraja, pa sad razne stvari trebaju da saopšte, jel tako, najbližim članovima porodice, ali ne možeš nikada da do kraja izbrišeš emociju u sebi, da kažeš ok, objektivna sam, mene ovo ne dotiče, ja sam ovde došla da radim. Ne, ja sam stvarno došla punim srcem i mislim da ti ljudi to vide i zato mi se toliko i otvaraju. Nekad se oseti empatija, na primjer, s moje strane, nekad, mislim, zavisi kako ko gleda, ali je ja u svakom slučaju uvek imam. Uvek imam jer ja ne bih mogla da uđem u onakve kuće, a da ne volim to što radim. Zato što to nije studio lepo namešten i sve skockano, nego to što je različito. Mislim da nemamo neke, mislim, možda i imamo neke dodirne tačke, ali ja zaista ne mogu da odgovorim na to pitanje. Ja sam se jednom našalila u svom, čini mi se, prvom intervju, ne znajući šta da kažem, rekla sam da je razlika, osnovna razlika je visoke potpetice i siguran hod, kad sam ja u pitanju. Ali nisam to uopšte htela pežorativno ili na bilo koji način, nego ni tada nisam znala, svaka radi, ona je radila na svoj način i ti ljudi su to voleli. Ja radim na svoj način, ti isti ljudi i neki novi ovo vole. Tako da to je to. Ne znam, ja nekako mi kažu da imam taj talent da ne prelazim rampu sa učesnicima, da im prilazim dovoljno blizu, ali da se ne stapam sa njima. Ako me razumeš šta hoću da ti kažem. Jer ja sam tu ipak u ulozi slušaoca. Kako da vam kažem, mislim, gledaj sad ovo. Neko ti je u kući svake srede 4 godine. I bum, dolazi neko novi. Pa ti si ljud, bre. Ti si kao gledalac ljuto, zašto ste mi uzeli, kao kad se u seriji promeni glumac. Tebi je malo onako, pa neću više gledamo u seriju. Međutim, sa lavovskim srcem ostanu ti ljudi tu, znaš, a dobiješ i neke nove. Tako da, ja sam zato na početku intervjua tebi rekla da od prve, druge, treće epizode emitovane to nije prošlo, ja bih se okrenula i otišla. Vrlo iskreno prema sebi. Ono su uvek, ono što kažu, lovili vratovi. Okretali su se na ulici muškarci i žene. I nekako sam se ja malo čak ispustila na zemlju. Znaš, a to sam potpuno iskrena. Ja uopšte nisam uzletela, ja sam se spustila na zemlju. Zato što sam shvatila da to zaista jesam ja. Oni koji me poznaju kažu, prvo
da bi bio duhovit moraš da budeš izuzetno inteligentan. Ne može glup čovek da bude i duhovit čovek, može samo da bude... Malo sam neko ko strašno voli da uči, pa neko ko bi da bude iza kamere, znaš, a neko, onda sam malo egzibicionista pa bi da budem ispred kamere. Od početka, od detinjstva, znači kada je bila ovako jedna mala Natalija, ona bi, to sam u mnogim intervjuima rekla, ja sam sekla iz novina one naslove i one male članke, pa lepila to sebi kao kolaž na papir i onda sedela u sobi, čitala žem amaterskom ili poluamaterskom smislu i prilično su voleli da me zovu. I davali su mi, nisam bila onaj klasičan statista, nego kako oni to zovu, statista sa zadatkom, krupni kadrovi sa glavnim glumcima, ponekad čak i rečenica i tako. Mene je posao ovaj našao. Delu se slažem da nudi potencijal čime se bave, ali to mene nije zadovoljavalo. I u traženju novog posla, kada je pravo u pitanju, mene je našao moj posao sadašnji. Tako da eto mene ovde.